Dobroveče, ja sam Bojana Vlajević-Savić, a ovo je Stvarno stanje. Na početku emisije želim da obavestim sve naše gledaoce, ali naravno i sve one koji se bave istraživanjem programa medija tokom predizborne kampanje, da je u večerašnju emisiju pozvan kao gost gradonačelnik Kragujevca, Radomir Nikolić, ujedno prvi kandidat na odborničkoj listi Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje, ali on kao i svaki put do sada odbio da učestvuje u ovoj emisiji televizije Kanal 9. Zbog toga ćemo u večerašnjoj emisiji između ostalo govoriti o tome kako mediji u situaciji kada pojedini politički akteri odbijaju da se pojave i da daju izjave uopšte mogu da obezbede informisanje građana, objektivno informisanje građana. Razgovarat ćemo kako to aktuelna predizborna kampanja izgleda iz ugla novinara, kakav je odnos kragujevačke vlasti prema medijima i kako je složena predizborna slagalica Miće Turčina. Sve su to neke od pitanja i tema za našu večerašnju emisiju. Moji gosti, Miroslav Miletić, novinar, autor i voditelj emisije Iz glave. Dobroveče. I Miroslav Jovanović, urednik kragujevačkih novina. Dobroveče i vama, dobrodošli. Dobroveče, hvala. Evo vas bi prvo, gospodine Jovanoviću, vi ste imali malo više sreće od mene. Čini mi se da ste uspeli da uradite jedan intervju sa gradonačelnikom Kragujevca. Jesam, ali to je bilo posle, onda kada je se samo proklamovao, kad beše u oktobru 2014. Redakcija je tražila odmah onda preko onih službi za informisanje, razgovor sa novim gradonačelnikom. Dakle, to je bilo negde krajem oktobra, početku novembra, uspeli smo taj razgovor da obavimo negde u martu naredne godine, posle 5 meseci. Dobro, ali imate odgovor na pitanje iz moje najave. Dakle, kako mi mediji da se ponašamo u situaciji kada, evo recimo, svi, gotovo svi funkcioneri sa izuzetkom jednog, Gorana Kovačevića, reći ću to i javno, odbili su da učestvuju u emisijama televizije Kanal 9? Pa bez obzira odakle su, iz kojih su partije, ali ljudi koji se bave javnim poslovima, imaju javne funkcije, a beže od javnosti, a televizije su jedno od sredstava javnog komuniciranja, to prosto jedno s drugim nije spojivo. Dakle, podrazumeva se da javne ličnosti, posebno javne ličnosti iz političkog života, prihvataju pozive novinara, da ne govorim sada da im je to i zakonska i ona obaveza i zakonu informisanju i drugo, da se ne hvatamo tih formalnih stvari. Tako da, ja mislim da je to sve na njihovu štetu što beže. Međutim, ja tu imam i jednu drugu, da kažem pod navodnicima, teoriju od novinara, od javnosti se obično skrivaju ljudi koji nisu sigurni u sebe, u svoje znanje, u ono šta će i kako reći, kako će nastupiti pred novinarima, odnosno pred javnošću, pred građanima. Tako da je to jedan način iskrivanja od javnosti, ali eto, mislim da će građani uvek umeti i sami da izvrednuju to onda kada treba takav njihov nastup. Je li ima, Mićo, dovoljno materijala u nastupima aktuelne gradske vlasti za ono što ti radiš, za tvoje emisije i za ovaj operetsko-kabaretski oratoriju? Pa ne samo ove, uvek, mislim, bilo koje vlasti. Znaš, ova zemlja je prepuna, to kako ovi volio da kažu, inspiracija, mislim, inspiracija za ono što ja radim. Međutim, ne samo za operetsko-kabaretski oratorijum, koji možda na jedan malo drugačiji način sve to posmatra, nego i za moju radioemisiju, koja je, da kažemo, na neki način otvorenija i ozbiljnija u izrazu, uvek ima, mislim, oni su baš takvi kakvi jesu. Ne samo ovi sad, nego... Da, ali dobro, pričamo ovde o konkretnoj temi, dakle, naravno da svi, sve vlasti imaju jedne medije koji su im omiljeni i na kojima češće gostuju drugi. A misliš ovo što nisu došli kod tebe? Ali da, ne samo što nisu došli kod mene, nego mi imamo jednu konferenciju za novinare koju je od dolaska na vlast održao gradonačelnik. Transparentno Srbije se time bavila, dakle broj nula javnost gradske vlasti. Evo ovako stoje stvari, gradonačelnik, sadašnji gradonačelnik Radomir Nikolić, on je po dolasku na vlast, znači u oktobru 2014. On čitavih meseci po dana nije nigde gostovao, on je prvo javno gostovanje imao na RTS-u 2 i to u nedelju ujutru.
On se nigde nije pojavljivao do nove godine 2014. na 15. I inače je očigledno čovjek koji, ne znam kako to sad da kažem, on, ja ga viđam na televiziji, drugoj ovoj lokalnoj televiziji Kragujevac, neki put, kad ja ne gledam mnogo televizije inače, gledam samo ove serije gdje ima snimljen smeh, pa onda znaš se, kad treba da se smijem. Znam kad treba da se smijem, da ne ispadnem glup, a ako mnogo gledam ove emisije sa političarima, onda stvarno neki put čovjek može dobije napad smeha. U svakom slučaju, ovo što je rekao i Miroslav, ako govorimo o Kragujevcu, jednostavno pojavljivanje u medijima, odgovori na pitanje novinara su obaveza političara. Jer oni moraju da shvate da su tu da bi odgovarali na pitanja novinara i građana i da rade u našoj službi, a ne mi u njihovoj. Oni se toga sete evo ovih dana kad su izbori. I onda su prepuni obećanja, mi ćemo za vas, mi ćemo ovo, mi ćemo ono. A onda kad prođe prvih 2-3 mjeseca, onda se ponašaju kao da smo mi njiho, kao da su oni nas izabrali da mi budemo njihov narod. Pa onda čak imate i onda kad dođu faze opšteg ludila, pa onda ne valja narod, treba da menjamo narod, treba da menjamo građane. Bilo i toga, mislim. Tako da to što oni nisu gostovali kod vas, možda ste se vi zamerili nešto njemu, u gradonačelniku. Jel imaju funkcioneri pravo da... Morate, samo da završim, morate da sednete, se pogledate u ogledalo, da održite jedan redakcijski, se pogledate i kažete da li je neko možda nešto loše rekao, možda je gradonačelnik ljut na vas. Možda da neko nešto nezgodno pitao. Moga je nešto neko... Koleginicu iz Novog Sada. Neko ovog iz Novog Sada, što je na kraju krajeva, ako neće gradonačelnik, zovite premijera. Kažite, zvali smo i premijera. Kažite, ovaj vaš predsjednik izvršnog odbora, šta je on, predsjednik izvršnog odbora, gradonačelnik, predsjednik vaše stranke, neće da ispunjava svoje obaveze prema medijima. Prema tome, onda će možda Vučić da kaže, idite kod Bojane. Eto, probat ćemo. Ovaj. Kao što je rekao, nemojte da kažnjavate ovoga. A izvini, ja slušam sada Miću. S obzirom da Mića ima to operetsko, kabaretsko, oratorijumsko delo, dakle ima i iskustva u tom scenskom nastupu, što bi rekli ovi pozorišni novin kritičari, ima i tu dobru moć transformacije, ali tako? Da. A što ne može onda od glumnika gradonačelnika sad ovdje? Pa nismo se dogovorili za toliko, mislim, znate, koliko para, koliko muzike. Nije se spremao, uhvatili smo ga nespremno. Ima naočare, ima sve. Nema gradonačnih naočara. Pa ne, ali ti ide dio dobro. Nije se ni obrio. Samo da kupiš jednu bordu mašnu na tu roze košulju. Teško je biti Radomir Nikolić. Ma ne da bude ti da budeš Radomir Nikolić. Nego da budem gradonačelnik. Ti sve iz glave, ono. Tebi ne treba administracija, ne treba ti gradsko veće, ne treba ti ni sve iz glave, ono. Sve su to nepotrebni organi. Ja bih glasao za tebe. Sve to može jedan čovjek da završi. Ja bih glasao za tebe. Evo kako Vučić. Ja bih to volio po drugi da glasim za tebe. Vidjeli ste recimo, evo što Miroslava, vidjeli ste u Nišu. Aleksandar Vučić je držao konvenciju, ovo, miting Srpske napredne stranke u Nišu. Niko od predstavnika gradskog odbora nije govorio. Zašto? Ne, posvađali su između sebe. Nema šta podobni. Sljedeći, znači u Nišu će, ako SNS dobije odbornike, u ovoj, kako se zove, skupštini, da sede makete odbornika. I oni neće moći da govore, jer su između sebe se posvađali. I onda će Vučić dolazi u lokalnu skupštinu da govori umjesto njih. Dobro, vidjet ćemo i čeka nas ovdje konvencija Srpske napredne stranke, vidjet ćemo. Šalim se, stvarno bi morali dobro da razmislite, zato što, znate, ima jedna, kako bih rekao, jedno ponašanje kod tih političara, kad su na vlasti. Oni ne razmišljaju da će sutra dan možda biti bez vlasti, da neće biti na vlasti. Mediji im uvek trebaju, jer televizije, radio stanice, novine, kako tako preživljavaju. Sad da ne pričamo o tome da se devi gledaoci rasplakali, da ne pričamo o stanju u medijima, finansijskom. Ali sve će to da ostane, oni dođu i prođu. I onda se sete sutra dan, jao, vidiš ova televizija, mogli bi da idemo tamo. A kad si bio na vlast, niste da dođeš. I tako je. To je ponašanje koje ne samo... Evo, vi ste sada vidjeli da je premijer Vučić, ja se izvinjavam što peti put pominje njega, ali on je našao za shodno, vrlo pametno, da u zadnjih nekoliko dana razgovara sa svim onim medijima koji su ga toliko žestoko, danas je juče prekče dao za Krik intervju.
onda je, ne znam, za ovo, za novo, novu vojiteljku sa Novog Sada, onda ne znam, za ove novine. Znači, sve gde je mogao, on je dao je za insajder razgovor, dao je svima. Zovite ga, ja verujem da će doći. Da, ili je dobro ovo da se njemu požalimo, dakle, možda on da taj savjet. Ne da se žalite, nego tražite da dođe. Njegova je obaveza kao premijera da dođe da govori na televiziji, lokalnoj televiziji u Kragujevcu, se obrati građanima Kragujevca. I da ga pitate šta se ovo dešava, gospodine Vučiću. Dobro. U kampanji smo, mediji su bitni u toj kampanji. Kako iz vašeg ugla izgleda dosadašnji tok kampanje, se razlikuje po nečemu ova lokalna kampanja od prethodnih? Razlikuje se, prvo je očigledno da je besparica za većinu stranaka i ovih koji su predavali liste, jer vidi se da se to ide štapom i kanapom, što bi se reklo, dakle da je ono što se marketinški radi, a to je važan deo u kampanji, poprilično oskudno, ide ono, što bi rekli, kako se zove to, ona peška kampanja od naselja, terenska, od naselja do naselja, ili od vrata do vrata, ne znam, ja, da kucaju na vrata pa daju ono tamo. Ranije je bilo ono, pa daju olovku, pa privezak, pa značke, nije znači. Upaljači su bili. Kucamo na vrata zaboravljenih građana. Kucamo. Sada toga ne, morat će da bude ovih dana, ne znam ja. Šalim se, ali po meni lokalna kampanja za lokalne izbore i naravno potrebna je, ali ona ne može da ima neke mnogo velike efekte. Jer uglavnom, evo, govorimo ovdje, smo u Kragujevcu, pa o našim Kragujevčanima govorimo, oni koji hoće da izađu na izbore, oni su već i opredeljeni, znaju gde će i kako će. Možda ima neki procenat oni koji se nećkaju dvoume, da li hoće, neće. Oni koji neće, koji tradicionalno ne izlaze, oni ne izlaze. Oni koji će da izađu, dakle, sad je borba za neki procenat, dobro, u izborima je svaki procenat bitan, da to sada ne, se ne razumemo pogrešno, ali ta kampanja ne može nešto mnogo da promeni. Ovdje se zna ko je koji, šta je šta. Uglavnom kod onih građana koji hoće da iskoriste to svoje glasačko biračko pravo. Je li zanimljiva kampanja? Je li drugačija od prethodnih? Što se tiče Kragujevca i drugih gradova, ja mislim da je drugačija. Ja sam, da ne slutim na zlo, ima još koliko nedelju dana, ja sam lično očekivao da će biti mnogo više tenzija, obzirom kako je bilo pre izbora, pre raspisivanja izbora. Imali smo samo jedan ili dva incidenta u Kragujevcu. Dva za sada. Dva za sada, što je dobro je da ostane na tome. I van Kragujevcu i u drugim gradovima nije bilo mnogo incidenta, što je dobro. I za sve te incidente direktno odgovornost nose ne neki tamo, nego direktno vrhovi stranaka i tako dalje. Znači, to što se dešavalo i ranije, te tuče, to ne ide dok neko ne da znak ili mig. Znači, da se razumemo odmah. Nema tu kao neko naše bez veze, ja, pa se izvinjamo i tako dalje. To je sve ide iz... očigledno da je sada dat nalog budite mirni, nemojte da pravite sukobe i tako dalje. Ja sam se bojao da do toga ne dođe u Kragujevcu, jer su tenzije bile velike, pa je čak, ako se sećate, na jednoj od skupština, jedna strana opoziciona, ovi iz Zajedno za Šumadiju su upotrebili reč motke, govorit će motke, a onda je ova druga strana iz Srpske napredne stranke izašao, je jedan, ja mislim da je gospodin Kovačević izašao, i rekao da moramo da prihvatimo svaki oblik političkog delovanja, što znači da je on prihvatio motke. Znate šta, ako njih 87 sede u toj skupštini i prihvataju motke kao oblik razgovora, pa ja ih onda molim neka sede u toj skupštini, pa nek uzmu motke, pa nek se biju između sebe. A ne da tim rečnikom pale vatru i pujdeju narod, jer građani to gledaju, bez obzira što oni, mislim, kao skupštine, pa niko ne gleda, gleda se, i to može da stvori lošu atmosferu. Ja se recimo toga plašio. Očigledno da su odustali jedni i drugi od toga. Imali smo jedan incident na Maloj pijaci za koji jedni pričaju jedno, jedni drugo i tako dalje i tako dalje. Nije ništa strašno na svu sreću. A van tih incidenata, Kragujevac je, koliko sam ja uspio da čujem, grad koji je se malo ušarenio u odnosu na druge gradove koji su oblepljeni svim mogućim plakatama, izbornim, bilbordima, čudesima, ne zna se gde više nisu lepili. Ovde nije toliko
šareno. Možda će biti 20. kako i priliči kad dođe premijer, možda će tad biti malo više. Para nema. Nema para, nema bilborda. Nema para kod tih stranaka, očigledno. Stranka koja je na vlasti izgleda da je sigurna u svoju dominaciju u Kragujevcu i nije uložila mnogo, ovako što se kaže, u ulični. Znači, da bi ti sad na ulici video plakate SNS-a, ima ga tu i tamo, ima recimo na onim, tamo kod mene u naselju, na bubnju, na onim garažama od vojne ambulante. Malo pre mi je do duše kroz naselje prošao Lajevac, ovaj stari dobri Lajevac. Znači, mi se 2016. godine u nastupu političkih partija i dalje se koristi Lajevac kao sredstvo komunikacije i marketinga i pristupa građanima, što najbolje govori o tome kako političke stranke, ja nisam čuo koja je stranka bila u pitanju, nešto je neko pričao, kao za recimo Vašar neki. I ako to vam najbolje govori o tome kako oni doživljavaju izborne kampanje. Miroslav je lepo rekao, u principu mi imamo iskusne političare, manje više na ovim listama koji hode, ali i s druge strane imate iskusno biračko telo. Mi smo iskusni glasači i birači. I dobro je Miroslav broj 1 primetio, a ja kao Miroslav broj 2 moram da kažem, ljudi su mahom opredeljeni. Oni koji su neopredeljeni, ne znaju, to su mladi ljudi. 140.000 mladih ljudi ove godine stiče pravo glasa. A se obraća njima? A od tih 140.000 ljudi, mahom nikoga ne interesuju izbori. Pogotovo mlade ljude, ne interesuju izbori, ne vide za koga da glasaju, gledaju svoje roditelje koji su već decenijama glasali i roditelji su im smešni i tužni istovremeno i onda se deca koja sada sa 18 godina treba da izađu prvi put da glasaju, pitaju da li ja treba da ispadnem glup kao što su moji otac i majka ispali. Jer oni već 30 godina glasaju, koliko ima od kada je Slobodan Milošević uneo demokratsku vatru u ovu zemlju od 80. Kako si to lepo rekao? Pa nego šta? Da, ali to je jedino što u stvari mogu da urade. To je da izađu mogu da urade, da ali reci mi ti... Ne bih volila da ih obeshrabrimo. Ne, ja ih ne obeshrabrujem. Ja samo kažem da imaju loše primere svojih roditelja, da imaju primere šta smo mi kao generacija starija, šta smo mi uradili i zbog čega su... A sad odjednom kao mladi nisu zainteresovani i sad kao mladi ne valjaju. Nije tačno. Mladi su najbolji deo nas. Ali vam deluje da se neko u kampanji uopšte obraća tim mladim ljudima koji sada po prvi put treba... Ne, niko se ne obraća njima. Samo gledaju, pazi, ovo su izbori, ide se na sigurno, nema zezanja. Ovde se ide na rezultat. Nema umiranja u lepoti. Šta ti znači 140.000 glasova mladih ljudi ako imaš 270.000 nepostojećih glasova? U prvom trenutku kad se objavilo koliko ljudi ima uopšte u Srbiji, razlika je bila 270.000, to je mnogo džakova. Dakle, mi ulazimo u kampanju, to jest u izbore, a ne znamo ni koji je, ne možemo pouzdano da tvrdimo koji je tačan broj birača. Ne, mi imamo tačan broj birača i još 10% listića se dodaje. Za svaki slučaj. Znate, izbori su, jedan mi je rekao, ne mogu da vam kažem ko, rekao mi je, izbori su do 8 uveče, 60% do 8 uveče, to je 60% izbora. 40% izbora je posle 8 uveče. A imamo i ona dva džaka iz izbora 2012. Pa imate džakova koliko god hoće. Što se nisu pojavili. Pa dobro, sad je objavljeno da ti džakovi nisu bili, sad je rešen taj slučaj. Afera džakovi je rešena. Dobro, ja bih voljela da malo prokomentarišemo kampanju lokalnu. Dakle, šta je ono što biračima se nudi uopšte u ovoj kampanji? Imamo sada to predizborno asfaltiranje, ali to smo imali uvek. Dakle, i u svakoj vlasti, i verujem u svakom gradu, naročito kad izbori dođu ovako u vreme početka građevinske sezone. Međutim, imamo zanimljivu situaciju sa ovim strankama koje su na lokalu u vlasti, a na republici u opoziciji. Pa dobro, Kragujevac je malo specifičan u tome sad. Banda i u drugim lokalnim sredinama ima tih nekih koalicija koje su različite od ovih na nacionalnom nivou. A meni je zanimljivo, recimo, Srpska napredna stranka je dosta ovde
lokalne političare njihove dosta ovih dana podupiru, tako da kažem, ministri iz aktualne vlade njihove. Pa do tog trenutka Srpska napredna stranka nije imala kampanju. Pa ja ne vidim da imaju kampanju, ali recimo zanimljivo je dođe jedan ministar pravde pa kaže nićemo da pravimo novi zatvor. O tom zatvoru novom, znate koliko se ljudi ugovori već? Dogradnju zatvora. Još čini mi se Batić i pre njega su pričali. Onda pravit ćemo gradsku bolnicu u Kragujevcu. To je već stara priča, mislim, to je jedno od nekih obećanja. A zanimljivo je kad, samo jedna mala digresija. Mi smo se novinari, izvinite, iskilavili pišući o tome kako će da se dogradi i rekonstruiše klinički centar, da su već pare iz Evropske banke, valjda za obnovu i razvoj, krediti odobreni, trebalo samo da se povuku onda kad budu gotovi projekti, projekti rađeni, što je da. I odjednom samo te dogradnje kliničkog centra u Kragujevcu nema. Dakle, niko javno nije saopštio da je neće biti. Ali očigledno da neće biti, evo Niš već završava, kreće Beograd, kreće Novi Sad. Sad nam se u zamenu zato nudi gradska bolnica. Gradska bolnica je naravno potrebna, ali očigledno da će klinički centar ostane na ovom nivou. Nudi se nova zgrada gde će biti smešteno kompletno pravosuđe. Dakle, ne ova zgrada, ne ono. A sećamo se one 2000 koje beše sjedne, kad se ono navrat na nos iseli ured, da bi tamo kao ušli neki sudovi, tužilaštva, tamo se ništa nije dogodilo. Jedino što su one baš onda jadne lekare iz četvorke proterali gore koliko su godina radili u onom iznajmljenom prostoru. Sad vidimo, juče opet se priča o filmu, tamo. Ja to slušam od ministra vojske, gde je ministar prosvete? Univerzitet je institucija koju je osnovala država, republika. I bio je osnovni red da u svih ovim godinama, od 2002. čini mi se postoji film ovde, dakle to je koliko, 14 godina već, sve jedno sete u toj državi da kažu, to je neki fakultet koji evo postoji, ima već rezultata, takvi i takvi, država da napravi. A ne, sad im se daje dom vojske. Dom vojske je pravljen namenski, to je bila jedna zgrada ondašnjim rečnikom za kulturno-umetnički i zabavni život, je li tako? I to je jedan deo filma, dakle ne može ceo fakultet da se usredi. Pa ne može, a ko zna, ko je imao prilike ranije, ti si mi ću bio tamo, zna, dole je jedna velika sala, tu su izdavljene neke za svatbe, za tamo slavlja neka, gore su, ima i kuglana dole, tamo se jedna bilijar išli igrali, tamo streljana, ima bazen, fini bazen koji nažalost već godinama ne radi, onaj teren za male sportove tamo, dakle, to je apsolutno pravljeno sasvim za jednu drugu namenu, ne za funkciju fakulteta, ali sad kao deo će da bude tu, a opet je ostalo onaj drugi deo, ne znam koji, onaj umetnički ili tako veše, ide tamo u arsenal knježe koji je toliko zapušten i takav kakav je. Dakle, ja sam imao jednu svetsku, ne znam gde mi je, tražio sam neki dan, nisam mogu da nađu, od 92. godine, kad su bili prvi lokalni izbori, beležio sam šta je sve ko obećavao da će da se pre svega napravi izgradnje, tako dalje. I sad u ovoj kampanji, vidite, pričamo malo pre o mladima. Šta se njima nudi? Jedna ponuda je zatvor, druga ponuda bolnica. I očekujem sve da neko se pojavi ovdje da kaže otvorit ćemo novo groblje. Još sam od... Naravno, šta mladima da se nudi? Ja juče čitam, kaže, deca u osnovnim školama će imati obimnije programe da ne bi bilo otpuštanja viška nastavnika i učitelja. Ja sam s jednim starim profesorom upravo danas o tome razgovarao, to je jedno fino poređenje, čovek kaže, pravimo cipelu pa onda čoveka, a ne pravimo cipelu prema čoveku. Deca će spašavati tehnološki viši. I gde sada tu mladi sebe da vide, mislim. A na kraju, sva ova obećanja, gradit ćemo zatvore, bolnice, fakultete, sudove, ovo ono, mislim. Dobro, to je vlast. A opozicija? Kako vam se čini kampanja opozicije koja posle 10 godina ide iskren razgovor sa građanima? Što meni je opozicija? Ja ću drugu stvar da kažem. Dobro. Aktuelna vlast. Miroslav 1 i Miroslav 2, ja računam. Ali Miroslav zaboravlja jednu stvar. Nova, ova gradska vlast trenutno, ona nije stigla ove 2 godine da uradi ništa novo jer je morala brljotina ovih prethodnih da sanira. Ona ne može da napravi novu bolnicu, novu filum, novo ono kad su ovi sve upropastili.
pre njih. Izvini, znaš onaj stari, dobri aforizam? Za Nemce. Pre rata nismo imali ništa, a onda su došli Nemci i sve upropastili. Pre rata nismo imali, znači pre 2014. nismo imali ništa, a onda su došli i sve upropastili. Nije tačno. Nama, ali ozbiljno, nama treba sve novo. Sve nam treba novo. Koliko ljudi nas gleda večeras, ne znam. Ako ste ušli u bilo koju zdravstvenu ambulantu, ako ste ušli, uđite u sud, pogledajte, mislim, svi imamo zame kao sudije šta oni, mislim, doktori šta oni su ovakvi, oni su ovakvi. Uđite u ambulantu, pogledajte gde rade doktori, pogledajte kakvi su zidovi, ovih gde sedi jedan doktor koji treba da vas pregleda, u ambulanti. Idite u sud, vidite gde rade. Idite, na kraju krajeva, uđite u zgradu opštine, mislim, gde je administracija, sede jedni drugima na glavi. Ne kažem sad da je to posljedica zapošljavanja, jeste i to, ali i tu nema mesta. Vidite gde je milicija, gde svima treba nova zgrada, filmu treba, fakultet, pogledajte parče puta do bazena. Sve pobrojano izuzev puta je u ingerenciji republičke vlasti. Dobro, sad ja pitam onda ovako. Dakle, ja sam imao ideju da pričamo ono šta je lokal. Dakle, šta je ono što može da uradi neka gradska vlast? Može gradska vlast da pritisne republičku vlast i da traži da se to reši. Da ti ljudi, pa mjesto je to u republički, ali mislim ti ljudi žive u Kragujevcu. Ne znam ja da li je doktor pod ingerencijom Galaksije, Ratova zvezda, Darth Vadera, ali on mene leči. Mislim, leči me u Kragujevcu. Koga tamo, mislim, kod koga se vodi papirološki, to je za mene kao čoveka koji živi u Kragujevcu nebitno. Znači, ako ja treba da gledam samo da li oni asfaltiraju puteve, onda se ja zalažem da izbori budu stalno, jer će onda uvek da asfaltiraju puteve. Jer, mislim, to je onda jedino rešenje kako će sve biti asfaltirano, to je da budu izbori stalno, odnosno predizborne aktivnosti. I onda ajde, pa će da stignu sve, neka bude svaka 2-3 meseca, neka budu izbori, bit će sve asfaltirano. Ali nema veze sad da li je ingerencija vlast kao vlast. Možda ona nema ingerencije nad sudom, ali može da utiče na republičku vlast. Može da pritiska, da traži, da se pusti to prokleto parče autoputa od Batočine do Kragujevca, pa prave ga. Ja sam računao sa mojim prijateljima, pa da smo išli ručno 10 metara da radimo dnevno puta, da ga tapkamo lopatama, napravili bi ga do sada. Evo, imamo nezvaničnu informaciju da će biti pušteno sad u kampanju. Jeste, bit će pušteno. Biće kad? 20. Jel da? Da, verovatno. A onda će 25. da bude zatvoreno. Jer nije rešeno imovinsko-pravni odnos sa onom tamo što drži kafanu. I parče puta tu gde prolazi. Znači, na lokalu, tu se obećava, tu se radi, ali tu gradska vlada, tu toliko stvari ima koje mogu da se uradi. Na kraju krajeva i prošla vlast i ova, razgovarali su s tim ministarstvom odbrane, oko doma vojske, oko stanova, oko čitavog onog tamo kompleksa iznad, gde je kasarna u, kako se zove, ulica od pozorišta što ide ka Male Vagi. Knjeza Miloš. Da, pa da se tu nešto napravi, tu je moglo da se napravi čudo od nekog kulturnog centra, od tih mladih. I evo, čuli smo juče od ministra, meni je to recimo bilo zanimljivo. Da su svesni da je, što je problem, zašto se to tolike godine ne rešava, procena poreske uprave koja je nerealna, previsoka, i da su oni u ministarstvu toga svesni, ali da ne mogu kao ministarstvo pritiskati poresku upravu da tu... To je sada ping-pong. Naravno. To traje već godinama. Recimo, žalosno je za Kragujevac. Vidite, imamo dva ogromna... dve ogromne urbane crne rupe sada. To su dve velike, nekadašnje dve velike kasarne koje sada nisu u funkciji. Ova jedna, ova kod pozorišta, Radomir Putnik, apsolutno nije. Ona gore kod parka, Milan Blagović se zvala, znači zove još sada. Tamo se nešto koristi. E sada, koliko si ja sećam, ovdje ima 9, kod pozorišta tamo, iza Radomir Putnik, 9 i nešto hektara. Da. Ali mislim sa gore, domom vojske da ima toliko. Ne, bez doma vojske, doma vojske dole. A gore ima oko 30 hektara. To je prostor koji je apsolutno nefunkcionalan. Ovaj se nalazi u samom jezgru grada. Kasarna Radomir Putnik. Ovaj nadoma gore, sad ja ne znam šta bi urbanisti tu rekli, ali ovamo je s jedne strane veliki park. Hvala Bogu da je on ostao kao veliki park. Tamo se nastavljaju šumarice. Da li će ovamo nešto? Svojevremeno je uvaženi Borivoje Petrović imao ideju, još je on tamo 70. neke godine, kad je napravljen univerzitet ovde, 76.
to bilo, pa odmah posle toga, on je tražio onda od vojske da se grad ustupi kompletan onaj prostor sa zgradama kasarne gore kod Velikog parka i da se tu napravi taj kompleks univerziteta, fakulteta i sve ono, jer u to vreme nije ni bio ni pravni, ni ekonomski tamo, niti bili su samo mašinski i PMF gore u učiteljskoj školi. Dakle, to datira još od tada. Hoću da kažem, imamo dve ogromne, ja rekao, crne rupe urbanističke gledano u gradu, koje stoje godinama, kad je bilo bombardovanje, ima već koliko godina, kad su ono porušili ove zgrade ovde u krugu kasarne, ovde Radomir Putnik, to dakle više nije za obnovu, to su rekli stručnjaci, dakle ne mogu te zgrade da se obnove. Ali očigledno da država sama sa sobom, to je razni državni organi ne mogu sami sa sobom to da reše. Pa vojska, pa ja imam utisak, ja sam to svoje vreme u nekom tekstu napisao, mi ovde kao da pregovaramo grad Kragujevac sa nekom... Sa NATO paktom. Sa vojskom, ne znam nije li sa NATO paktom, a ne sa vojskom ove zemlje. Pa ti kao ta vojska ucenjuje i kaže, 30.000 evra. Ali nije to vojska bila, ni onda ni sad, nego poreska uprava koja daje... Pa sve je to država na kraju kraja. I sad pazi, pošto si mi pitala, opozicija. Opozicija. Ja te pitan, ko je opozicija ovde u Kragujevcu? Pa ajmo da krenemo od skupštine. Dakle, opozicija je zajedno za Šumadiju i Demokratska stranka. Da, ovi svi su drugi na neki način u vlasti. Da, ali zanimljivo je zajedno za Šumadiju jer je bila 10 godina u vlasti. Znači, zajedno za Šumadiju i Demokratska stranka, šta, oni jedino mogu da nastave ono što su radili do pre dve godine, je li tako? Odnosno, kad su bile demokrate na vlasti. Oni to i, koliko vidim, žele, valjda imaju neki slogan, nešto povrat, da vratimo gradu, ne znam, stari sjaj, ugled, ovo ono prvo mesto i tako dalje i tako dalje. Još su i prvi, valjda, na listi, stigli su pre ovih da se čekiraju za izbore. Pa su... Je li bitno to? Kažu da je bitno. Šta vi mislite, je li bitno to? Ja ne znam. Malo pre smo pričali o glasačima. Ono što se kaže našim glasačima, nije važno koji smo na listi. Oni će da nas zaokruže, jer znaju, kažeš mu, mi smo taj broj i on ide i... Pa jeste, ali kad ste ovde keca, ovde dvojka, može da vas zavede to malo. Pa znate šta, mislim, ako neko ne može zapamtiti, onda mislim, nemoj ni da glasi. Mislim, nisu, ne, to je podcenjivanje ljudi. Nisu ljudi toliko glupi. Naš narod je izuzetno inteligentan i pametan. I pokvaren. I tako glasa. Jedno priča, drugo glasa, na treće se kladi. Je li to znači da ne verujemo istraživanjima javnog mnjenja? Ma molim vas, istraživanje javnog mnjenja, istraživanje gledanosti, slušanosti, čitljivosti, dometa ovih zvezda, onih zvezda, to su takve budalaštine da to smešno. Ja sam gledao malo pre dva istraživanja. Jedno istraživanje zajedno za Šumadiju, mislim, u ono kao apsolutna pobeda, u drugom istraživanju apsolutna pobeda Srpske napredne stranke. I pazite sad, vi u Kragujevcu imate jedan vrlo, ima, koliko je lista? 15, je li tako? Imate jedan zanimljiv fenomen. Ovde se sad govori o tome da li će da pobedi Srpska napredna stranka ili će da pobedi zajedno za Šumadiju. Niko ne govori o drugih 13 lista. Tu se radi o takozvanoj lokalnoj centralizaciji izborne volje ljudi. Kada vi zajedno za Šumadiju ili Demokratsku stranku ili lokalne ove stranke ili SNS u odnosu na centralu, na Beograd, svi dreknu o decentralizaciji, o regionalizaciji, o beogradizaciji, ovo ono, a na nivou Kragujevca kad se pomenu male stranke, onda ovi veliki odmah se ponašaju kao najveći centralizatori. Ovo i kao, ma šta to male stranke, ovo ono. Svako ima pravo da se organizuje politički, mislim, po ustavu. I to vidimo valjda sad. Ja mislim da nije odavno bilo više izbornih lista na izborima. Ima svako... Bilo je i više, bilo je i manje, ali hoću da kažem da ima dosta lista i da svako može da glasa za svog. Samo hoću da kažem da se ne govori o svima isto, sa istim nivom ozbiljnosti, nego se... A podsjećam vas jednu stvar. Miroslav zna i vi se isto dugo bavite ovim poslom. Na svakim izborima neko iznenađenje bude. Malo pre ste pomenuli analize. Ovi se bajni analitičari, sad i ja i on izgleda da i on i ja ispadamo ti analitičari. Ali ja se ograđujem od analitičara. Znači, mi smo savjetnici. Mi smo stranka savjetnika. Odnosno, ne ovi zavetnici, nego savjetnici. Vi ste kao ona dvojica u Mapetovcima. Ne, na balkonu. Ovako, sedi. Samo da vam kažem, mi smo vrlo ozbiljni ljudi. Oni su ozbiljni.
vrlo ozbiljni ljudi, ovo je jedan od najboljih novinara u Kragovicu. Da. Sa najvećim, rekla bih, autoritetom u profesiji, u gradu. Zato sve, i jeste ovdje. Ovaj ovdje koji sedi može da ovako pogleda sve ove novinare u Kragovicu i da vam kaže ko je kod njega učio, ko nije. Ko je završio školu, a ko je priučen i došao je ovako preko ovoga i preko onoga. Znači, da ne skrećemo sad na temu. Sa teme. Da ćemo se baviti temom medija i novinara. Zašto? Da ne, uvek sam raspoložen o tome da pričam. Znači, opozicija je primorana jednostavno da radi kontraprograme vlasti, ali do neke mere, jer preko neke mere ne možeš, moraš da radiš stvari koje su potrebne ovom gradu. Ja ne kažem da ovi ne rade ono što je potrebno gradu, ali uvek ste, da biste nešto u gradu radili, morate da budete u dobrim odnosima sa Republikom. Mi smo imali grad Kragujevac tu nesreću da je vrlo malo vremena u zadnjih 20 godina bio u paraleli sa republičkom vlašću. Ali to je negde bila i najveća zamerka, dakle, kada je posle nekog vremena meren učinak ove nove vlasti, koja zaista nije imala puno vremena da se iskaže. Da. Dakle, to je negde bila i najveća zamerka, toliko ste govorili tome da treba da se zameni vlast, da se napravi ta harmonija sa republičkom vlašću, da ona pomogne. Dobro. I onda nije bilo toliko zadovoljstva učinkom posle godinu dana, pa dobro, pa iako ste, je bila jednaka. Možemo od mi da pričamo šta ćemo, ali Republika je onda pustila novac neki grad u Kragujevcu više puta. Koje je inače morala da pusti i pre, dok je bio drugi grad, ovaj Veroljub Stevanović. Da sam ja bio gradonačelnik, mora da pušta, to je obaveza, znači da plaća. Ali nemojte zaboraviti jednu drugu stvar. Republika, odnosno vlada ili Aleksandar Vučić je u vrlo nezgodnoj situaciji. Jer ako on da pare Radomiru Nikoliću, sad mi pričamo o tom odnosu, je li tako? Mm-hmm. Radomir Nikolić je gradonačelnik, pa će on sad, on je udobro sa njima, pa će oni njemu daju pare, otac mu je predsjednik, pa cijela ta priča. A mama? Koja je kao mali Perica kako zamišlja politiku. I Maja i ova i ona i tako dalje. Ali ako Aleksandar Vučić da Nikoliću pare, onda će da se javi još 20 gradonačelnika, Niš, onaj grad, daje nama pare. Ne može da ni svakom pare, ni on, mučenik, nema za sve. Ovdje mala pauza, jedan kratak reklamni blok, pa nastavljamo razgovor. Gledate Stvarno stanje, moji gosti, kolege novinari Miroslav Miletić i Miroslav Jovanović. Dobro smo se zabavili u ovoj pauzi gledajući predizborni blok, dakle politički, reklamni. Kako vam se čine i ove reklame u odnosu na ono što smo imali prethodnih godina? To bi lepe reklame, vidim. I losioni za kosu i ovi, kako se zove, ovi snimci iz ovih helikoptera. I tako, baš su fine. Eto, to vam je slika i prilika kampanje. Tu se obećava sve i svašta, slogani su vrlo nekreativni, rekao bih, ne samo ovdje, nego svuda. Malo ima duhovitosti, malo onog narodskog, sve je nešto upakovano ozbiljno, dramatično, sudbonosno, kao i uvek. Tako da, ne znam, mislim da su političari mnogo napeti što se tiče ovih izbora, a da su građani mnogo opušteniji. Da će, građani će, oni koji hoće da izađu, oni će da izađu 24. da glasaju, znaju za koga će da glasaju. A zanima građane kampanja? To je teška posla da nekog vi možete, ja sam malo pre rekao, mi imamo izuzetno ozbiljno i iskusno glasačko telo. Koga ćete vi sada da prevedete na vašu vodu, što kažem? Kao ubedit ćete ga čime, mislim? Kažu neke te procjene da će da bude malo veća izlaznost nego na prethodnim izborima, ali ona ne prelazi 55%. Ne znam da građane zanima kampanja, svako su gleda na svoj način, ali da Moniku Beluči slikaju onoliko koliko slikaju Vučića, ni meni bi dojadila je. I ona. Mm-hmm. To je... Da. E sad, ajde, nećemo da ulazimo u te pretpostavke, koliko... Pa da, to nije kampanja, to su redovne državne aktivnosti. Aha, jeste. Takozvana funkcionerska jest, kampanja. Nećemo da ulazimo u to gdje prestaje granica kampanja, a počinje da biva antikampanja, odnosno, ali dobro, to je druga stvar. A šta biš pitanje?
Pa to je bilo pitanje, dakle, za građane, građani i kampanja, pošto bi političari trebalo da se obraćaju građanima, dakle, koliko njih uopšte zanima i nekako je u javnosti uvek vladala ta teza pre ovih izbora da je najbitnije probuditi one uspavane, abstinente, dakle, neopredeljene, ubediti za koga da glasaju, a procene su da će i sada izlaznost biti nešto jedva preko 50%. Pa dobro, to je normalno kod nas. Znate, najveća izlaznost je bila na lokalnim izborima, ali bili su vezani lokalni, parlamentarni i onda predsjednički. U decembru, to je bio drugi dan Svetog Nikole, 92. godine. U Kragujevcu je onda izlaznost bila 84%. Ali onda se tu izlaznost nisu povukli lokalni izbori, nego ondašnja borba između Slobodana Miloševića i Milana Panića, znači kumenog biznismena i tako dalje. A recimo, 2000. godine, ne, pardon, 96. godine, kad je Milošević izgubio mnoge gradove, dešavali su se oni masovni protesti, građanski protesti, dakle, kad je počeo da puca Milošević po gradovima, izlaznost u Kragujevcu je bila samo 54%. Onda velika izlaznost bila 2000. godine, ali to je maltene bilo ono, tako reći, referendumsko, pa je povukao DOS ondašnji sve to. Sva tri puta, znači, pokojni Sloba, Bog da mu dušu prosti, je povukao. Dosta velika izlaznost u Kragujevcu, govorim sada o lokalnim izborima, nikada nisu bili više samo, uvek su bili vezani za parlamentarne ili predsjedničke. 2008. izlaznost je bila 65%. A 2012. na prethodnim 5% manje, 60%. Tako da, dosta je dobra izlaznost. Ja ne očekujem da će ove godine biti veća nego što je bila prethodne godine, pre četiri u stvari godine, dakle tih 60%, ako bude i toliko. Prosto, eto, to je nešto što bi... Mnogo veća igra oko marketinga. Ja bih se samo kratko vratio na ona istraživanja koja se plasiraju u javnosti. Time se u stvari uveć unosi jedna zabuna javno mnjenje. Ništa, apsolutno ništa od tih istraživanja koja se pojavljuju u javnosti nije tačno. Ne samo zbog toga što su te istraživanja naručena od nekih stranaka. To nekim partijama služi za političku borbu, ono da sebe predstave jačim što jesu, a političke protivnike slabijima nego što jesu, ali i tamo gde se navodno radi objektivno. To su uglavnom telefonske ankete, a u telefonskim anketama nikako ne može da se ima taj pravi reprezentativni uzorak. Dakle, ako hoćete da dobijete jednu objektivnu sliku raspoloženja građana, struktura vaših ispitanika mora da bude slika u malom biračkog tela. I po teritoriji, dakle, Beograd, ostali gradovi, i po starosti ispitanika i po polu osiguranika i posebno po zanimanju, odnosno obrazovanju. A ovo je telefonska anketa, kaže, pitali smo 1000 ljudi, čak i da nije nameštena, da se ne forsira neka partija, tu samo možeš da znaš da li si zvao nekoga iz Kragujevca ili iz Novog Sada. A oni što se često priča kako dolaze na vrata, oni aktivisti pa lobiraju za svoje stranke, pitaju jel ste siguran glas, jesi imali iskustva sa tim? Ranije je bilo, ja sada nisam... Meni su bili na vrat, došli. Sada? Da. I? Ništa. Dobar dan, dobar dan. Šta si dobio? Ja kažem, izvolite šta vam treba, kažem, mi smo hteli da vas pitamo da li ćete vi da izađete na izbore. Pita me, bilo je muškarac i žena. Ja kažem, ja to vama ne mogu da kažem. A ona mene pita, kako ne možete da mi kažete? Ja kažem, a kako vi mene možete to da pitate? A ona kaže, izvinite, izvinite. Ja kažem, ništa, doviđenje, doviđenje. I odu. To je prvi put da mi neko došao na vrat. Znači ljubazni su. Ne, ja kažem, nema tih tenzija. Ovo oko ovih istraživanja. Ima tu jedan drugi štos. Dovoljno je da premijer, vidite kako to ide, to od vrha. Parlamentarni izbori koji su raspisani ove godine i sasvim drugih nekih razloga u koje mi sad da ne ulazimo u teorije zavere oko Vučića, Tome Nikolića, Angele Merkel, mamo, namo i tih stvari, šta se sve dešava za godinu dana, za ovo, za ono, su nepotrebni. Oni su upropastili lokalne izbore. Bacili ih u drugi plan. I sada vi gledate premijera koji svakog dana, danas je rekao da će kupio Klagiju,
u Ikeji. I dasku za meso. I dasku za meso. Zato što se u Čupriji se pravi. Juče, on mučenik ne zna više ni gde ga vode. Ja očekujem da jednog dana kao Cane napravi gif iz Party Breakersa, kada je napravio gaf onaj, pa je bio, ne znam, u Zaječaru, izašao na binu i rekao Ćao Kraljevo. A to je uradio Zoran Babić u Valjevu. Ne zna više gde ga vode. Znači, isto, znači, tako sada Vučić kaže, nikad nismo bliži porazu. Dobro, to za njega znači da nikad nije bio bliži da bude ispod 50%. Onda to deluje posticajno na ove. Sve stranke će time da se posluže pred kraj. Sada ću ja da serviram istraživanje medijima u kome ću tebe da forsiram. I da kažem za suprotnu stranu da je bolja. Jer to ove kao, pobedit ćemo. I onda ne izlazim. Mm-hmm. To je ta igra koja se radi. Ali ja mislim da svaka stranka sada... I svaki izborni štab gde se radi vredno i kuva, samo bije kako se tamo kuva, kao oni mali patuljci u rudniku rade, oni manje više znaju koliko će imati glasova. Koliko su već sigurnih glasova uzeli, koliko su dogovorili, koliko, ne kažem kupili, nego dogovorili i tako dalje, koliko ovo, koliko ono, a parlamentarni izbori im samo smetaju. I mislim da bi lokalni izbori u Kragujevcu bili mnogo interesantniji, i o tome smo i pričali u izbornoj slagalici, da nema ovih parlamentarnih izbora. Jer ovi parlamentarni izbori su na neki način ove stranke malo dovele u situaciju da moraju ipak da sarađuju. Jer vidite ovako, da nije bilo parlamentarnih izbora, mi bi možda imali dve struje Srpske napredne stranke na izborima. Stranka nezadovoljnih naprednjaka i stranka zadovoljnih naprednjaka. Znači, u Kragujevcu. Mm-hmm. Možda bi imali od socijala... Imali bi, izvini, Vučićeve i Nikolićeve naprednjake. Da, ali imali bi nezadovoljni i zadovoljne. Da. Jer ovi s pravom kažu, čekaj, mi smo na vlasti u Kragujevcu, a po direktorskim mestima ovi iz drugih stranaka, šta smo mi? Znači, ima nezadovoljnih ljudi. Socijalistička partija Srbije, što bi ovako, original znači SPS, Dačićev SPS, Četkov SPS, Slavice, od ove Slavice, Đukić Dejanović, 4-5 struja. Verkovi, bilo bi znači Verkovi preletači, Verkovi ovi, Verkovi oni, mada se osnovano sumnja da od ovih 15 lista jedna i jeste stranka Verkovih preletača, neću kažem koja. Demokratska stranka, ona bi se na ovim izborima podelila kao ameba u 500 drugih stranaka. LDP i SPO ne bi bili u koaliciji. Verovatno bi od SPO-a možda izašla Rolex struja, možda bi izašla ova struja ovog smart auta, možda bi LDP otišao na jednu crtu, drugu crtu, treću crtu. Bilo bi mnogo interesantnije da nije parlamentarnih izbora. Pošto su parlamentarni, oni su sad morali da se, ajde, mi ćemo zajedno, ja i ti, na ovu listu, ovi na ovu listu, ovi na onu listu i tako da. Pa mi ću, ali izvini, parlamentarni, samo Vučić je svjesno raspisao vanredne parlamentarne izbore. Naravno. Da bi on povukao, jer njemu je stalo da dobije pre svega pokrajinu, dobit će naravno, tačno. I da maltene dobije sve što je moguće od lokalnih samouprava. Šta je cilj? Znači, cilj je zadržati vlast na republičkom nivou, povući svojom karizmom i popularnošću koju neosporno ima premijer kod građana, svidelo se to nekom ili ne, povući lokalne odbore gde ima mnogo nesposobnih članstva, što se vidi u Nišu, u Somboru i tako dalje i tako dalje, iskoristiti lokalni i pokrajinski izbore da se raščisti sa takvim kadrovima koji su, kao što je ovaj u Boru, pa se Vučić izvinjavao umjesto njegovog direktora RTB Bor. Ja se nadam da više nije direktor s obzirom na to kako se izglupirao. Znači da povuče, očisti svoju stranku i dobije što više. Negde mora i da izgubi. Hoće to proći? Mislim, da li birači kada pogledaju taj izborni listić na kome su nosioci liste, recimo Veroljub Stevanović i Milan Urošević, Slađan Rakić, Vladan Vučićević, naspram Aleksandra Vučića, Vulina i Ivice Dačića. Pa ja da vam kažem dakle, nešto. Dakle, ne verujem da neko od njih misli meni da će od uvek doći... Meni od uvek išlo na živce to, ne na živce, nego mislim, ako si na lokalu, mislim, šta, daj da vidimo ko su ti ljudi iz grada. A ne, mislim, sada lista Aleksandar Vučić, pa onda svi iza njega. Ili lista, ne znam, ova, pa je iza njega. Kao što je pre bilo iza Slobe svi, iza Đinića svi, iza Borisa Tajića svi. Ne, izađite, brate mili, sa imenima ljudi koji su u Kragujevcu. Lokalni izbori su izuzetno važni. A sad se nastoji da se da slika kako to nije bitno.
kako to nije važno, nego važno su parlamentarni izbori, opšti put, zemlje i tako je. Lokalni izbori su izuzetno važni i ljudi moraju da shvate da sve kreće iz lokalne zajednice. Najdirektnije utiču na kvalitet našeg života. Oni jesu, jesu, ali je neprimeren ovaj proporcionalni sistem. Naravno, mi smo svojevremeno, kad su počeli 90. godina, imali onaj većinski sistem. U stvari, mi smo tamo u svojim izbornim jedinicama, na primjer jedna izborna jedinica je bila mesna zajednica. I ja tamo sam na listiću dobio kandidate samo za moju mesnu zajednicu. Mića, Miletić, Bojana, Savić, taj. To su ljudi iz naselja, neke sam poznavao, neke nisam. Recimo u selima gde su po jedno ili dva, tri sela, zavisi koliko, jedna izborna jedinica, tamo su ljudi glasali tačno za ime. Ime i prezime kandidata. I on je njima direktno bio odgovoran. Ako dobije preko 50% glasova u prvom krugu, a malo je dobijalo, on prođe. Ako ne, ima drugi krug za dve nedelje. Dakle, ali glasali su za ime, za poznatog čoveka, a ne za neku listu. A koji ti ste lice da ti bude odbornik, nemaš pojma. To je posljedica toga što su sve stranke, u stvari, odbori imaju centrale u Beogradu. Da. Osim par, ne znam ko nema. I sve imaju taj liderski sistem, dakle imaju jednu turisturinu. Pa dobro, i ove što su u Kragovicu, pa imaju liderski, nije to ništa sporno. Ali centralizovani su i onda im oni kažu, nosilac liste, taj, zdravo i gotovo. Dobro, vreme nam ističe, zaista uživam u ovom razgovoru sa vama, ali vreme emisije, ali moramo da prokomentarišemo na kraju jednu ozbiljnu situaciju u kojoj se trenutno nalaze kragujevački mediji. Ja sam to u najavi rekla, da li kragujevačka vlast svesno kažnjava medije. Dakle, prema podacima Udruženja novinara Srbije, u prva tri meseca 2016. Raspisani su konkursi za sufinansiranje medija u vrednosti od oko 720 miliona dinara, što je više nego u celoj prošloj godini kada su lokalne samouprave za sufinansiranje medijskih projekata izdvojile oko 560 miliona. Realno je pretpostaviti da se ovo dešava između ostalog i zbog izbora, dakle da lokalne samouprave malo odobrovolje medije u izbornoj kampanji. Međutim, mi u Kragujevcu smo na nuli. No. Još od 2015. Dakle, je li to svesno neko radi? Naravno da je svesno. Sa kojim ciljem? Naravno da je svesno, naravno da je to prvo nepoštovanje zakona, jer zakonska je obaveza lokalnih samouprava da kroz projekte sufinansiranja finansiraju medijske programe. Dakle, to je način da se napusti ono staro budžetsko finansiranje direktno medijima. Prosto u Kragujevcu prošle godine nije bio raspisan konkurs. Kao bio, pa ne valja, pa ponište, nikada više nije. Ove godine ga nema. Cilj je prosto da se ovde svi mediji koji nisu uz aktuelnu gradsku vlast unište, ugase, da se dovedu do takvog finansijskog stanja da prosto propadne i da ih više nema. Para se uvek nalazilo za javno preduzeće RTK, a sada koliko vidimo uvek se pare nalaze i za privatno preduzeće RTK u vlasništvu izvesnog Radojice iz Kruševca. Ja sam to danas u novinama napisao, to što radi sada gradska vlast je kriminal. Jer to je apsolutno protivzakonito. Ako se javnim financijama tako raspolaže da se u džepove privatnika, privatnog vlasnika, na nezakonit način gura novac, i to ne mali novac, a nažalost mi ne znamo koliki je novac, to je apsolutno, što bi rekli političari, netransparentno, šta je to nego kriminal? Jel se čini da vlast želi svesno da uguši medije ili da ih dovede u tako tešku finansijsku situaciju da prosto se oni sami ugase? Svaka vlast je glupa kada su u pitanju mediji, moram tako da kažem. Svaka vlast se ponaša toliko glupo da je to strašno. Ne shvatajući da će koliko god, ja sam rekao na početku, koliko god bila teška situacija u medijima, ni ovi što dobijaju pare od grada nisu bolje, i oni nemaju dovoljno para. I ovi drugi što su privatizovani, oni su napravili nacionalnu mrežu privatnih televizija. Pa sad šeruju programe, mislim, kada ovaj drži sve televizije, prenosi, tako dalje. Mitinge su na sve, jeste, mitinge, naravno, i tako dalje. Ovaj ulazi u dnevnik Pinka, kao javlja se kao reporter, maltene, premijer Sabine. Ovaj, da mu se ne bi bodovalo tamo kao da je predizborni program. Svi zaboravljaju jednu stvar, a to moraju da imaju na pameti. Neka se malo vrate unazad. Koliko god da je bilo teško, mediji uvek opstaju. Uvek će ostati neka novina. Ako nema novina, bit će fanzin.
Ako nema fanzina, bit će sajt. Ako nema televizije, bit će Lajevac. Ne možete da ućutkate medije. Nikada nikome to... Znači, moraju da shvate. Nikada niko nije uspeo da pobedi novine, medije i to. Možeš da me ubiješ. Možeš da mi zabraniš emisiju. Znači, sve možeš, ali ne možeš drugog, trećeg, dolazi drugi, treći, četvrti, peti. Oni to ne shvataju, nikad neće shvate, zato što kada dođu na vlast, tačno, jednostavno vidiš kako ga hvata virus. I onda svi trče na televiziju. Ne znam zašto neće na vašu, ali na druge oće. Ovo je dobra poruka za kraj, a mora da bude kraj. Dakle, ne uništili smo. Ne, nema šanse, nikada neće uspeti da pobede medije. Mogu da gase ovo ono, ali mediji na kraju opstaju. Ne zaboravite da, da je ovo, nema, sve stoji na internetu, ne možete, nema šanse. Mediji će na kraju pobediti. Hvala vam što ste bili moji gosti. Pobedit će najbolji. Da. Najjači samo ko bude bolji, pobedu nek slavi. Važno je da pobede naši. Hvala vam što ste bili moji gosti. Hvala. Gledali ste Stvarno stanje. Do sljedećeg četvrtka u isto vrijeme. Sve najbolje.